Prvo pobjeda na prvoj prijateljskoj utakmici u Turskoj. Dobro, mislim da rezultat ko rezultat uvek je lepo kad pobedite i mislim da je jako bitno igramo da bi pobedili. Ali u ovom trenutku sigurno da nije primarni cilj i one stvari koje i radimo i koje želimo da ispravljamo. Rekao sam da želim da vidim i neka alternativna rešenja kod pojedinih igrača, da im kako će to sve da funkcioniše. Sve u svemu sam mogu da kažem da sam zadovoljan, pre svega pristupom, odnosnom prema igri. I evo danas je bila utakmica gde smo odigrali po 45 minuta, već za dva dana nas očekuju utakmice, odnosno utakmica sa Austrijom, tako da sve u svemu sam zadovoljan, generalno. Videli ste, bilo je dosta šansi, bilo je dosta dobrih elemenata. Normalno, uvek ima nešto da se ispravi, ali tu smo, treniramo, tako da bit će to sve okej. Okay. Mnogo šansi stvorio je vaš tim, koliko možete tim biti zadovoljni? Pa dobro, ono što me raduje, to je, ja sam uvek govorio, raduje me kad moj tim pravi dosta šansi, dosta imam udaraca na gol, u okvir gola. Sigurno, pripreme su teške noge, koncentracija, ali jako je dobro kad pravite dosta šansi, što znači da sigurno kad dođe i osveženje i onda dolaze i golovi. Nekoliko puta ste povisili i ton malo? Pa dobro, mislim da znaju oni zato što me povisio ton, tako da nemojte vi da brinete. Samo pitam. Nije što sam strog, ali znate me dobro, tražim da one stvari koje radimo i one koje insistiram da to radimo na treningu i prenosimo i na utakmici, tako da često se desi da ono kad ne uradimo, onda moram da podviknem. Slede sada jači protivnici? Pa dobro, svakako to su protivnici svi koji i oni su u pripremnom periodu i ja volim da igram sa dobrim ekipama, jer mislim da u takvim utakmicama možete da vidite slabosti. Pre svega i pripremne utakmice jesu za to. Mene nikad nešto posebno nije interesovalo rezultat. Nije da nije, ali tu možete da napravite grešku, ali sigurno kad igrate sa jakim protivnicima onda možete da vidite uočljivije su greške nego kad igrate, ali bez obzira. I videli ste danas ova ekipa, jedna Nemačka, jedan stil, ovde ćemo se susretati sa različitim stilovima, tako da planski smo i birali takve ekipe, tako da imamo dobre protivnike, svakako. Girka, lagan, brz, opasan. Pa dobro, imamo dobro pojačanje. Ono što smo radili, mislim da je stvarno uprava radila na najbolji mogući način i ono sve što smo negde potencirali kao pojačanja, to se i ostvarilo. Vidjet ćemo, prelazni rok, živa stvar, da li će da bude još sigurno i dolazak odlazaka, ali generalno sa Novajlija sam ja jako zadovoljan. Znate da ne volim da izdvajam pojedince u pripremnom, niti treba generalno javnost da donosi neki sud. Pripreme su nekom pripreme jednostavno padaju teško, nekom jednostavno mnogo lakše to podnosi te napore, tako da sigurno im nije lako, ali sa druge strane zadovoljan su uopšte kako rade.